Na Počin Bojgrada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Na sredini smo sedmice, srede 26. oktobar i danas poslanici Skupštine Srbije nastavljaju posebnu sednicu na čijem dnevnom redu bit će izbor za formiranje nove vlade, jedna tačka dnevnog reda, i pričat ćemo o tome. U toku je i sajam knjiga koji se po 65. put događa i organizuje u Beogradu, i pričat ćemo o tome koliko je važna knjiga i tim povodom, odnosno koliko je važno da čitamo, i tim povodom u gosta nam dolazi spisateljica Maja Cvetković Sotirov i ima izuzetan povod s obzirom na to da je njena knjiga Čarobni jedrenjak, priča o Nikoli Tesli, dobila značajno priznanje na jednom festivalu koji je nedavno održan u Tuzli. Danas se obeležava i Svetski dan bundeve, tako da ćemo pričati i o tome, a juče je moglo da se vidi delimično pomračenje sunca i ovaj događaj mogao da se vidi, odnosno organizovali su ga profesori i učenici tehničke škole, tako da smo bili i tamo i to isto zabeležili. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Vreme za gosta. Sa nama je spisateljica Maja Cvetković Sotirov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, ja ću sada malo da se kitim tuđim perjem. Dobili ste priznanje. Maja Cvetković Sotirov, priznanje za knjigu Čarobni jedrenjak, nominiranu nagradu za nagradu Mali princ, koja je održano festival, značajan jedan festival međunarodni, ali tako, u Tuzli je bilo pre nekoliko dana. O čemu se radi? Inače, festival Vezeni most organizuje zajedno sa društvom Mali princ dodelu nagrade Mali princ za najbolju knjigu regiona, i svaka država, znači između Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske, nominuje svoje kandidate. Profesor doktor dečije književnosti sa univerziteta iz svake zemlje iščitava opus koji je te godine objavljen i nominuje po dva kandidata. Ja sam ove godine bila nominovana zajedno sa Oljom Jelkić, što mi je izuzetna čast. Samo da napomenem da je ona jedan od retkih pisaca koja je nominovana za svetsku nagradu koja se dodeljuje. Znate onu spisateljicu čuvenu koja je napisala Pipi Dugu čarap? Dakle, to je neka vrsta nagrade, Nobelove nagrade za dečiju književnost, tako da mi je bila izuzetna čast, i ona i direktor festivala Vezeni most su kandidovani za tu nagradu i zaista je lepo čuti njihovo iskustvo. Inače, u vezi sa nagradom Mali princ, nagrada se dakle dodeljuje između 8 kandidata regiona. Knjiga Čarobni jedrenjak je bila favorit sve vreme i ove godine smo na trećem mestu, što je meni izuzetna čast. Dakle, to su pisci sa toliko godina iskustva. Ja sam bila tamo faktički među najmlađima, ako ne i najmlađa u toj kategoriji. Delilo nas je 2 poena od drugog mesta i 5 od prvog, ali toliko ovacija smo izazvali. Tako je, toliko ovacija, i zaista ovo priznanje je veliko za mene. Jeste, svakako, naravno da je priznanje, evo ja ga sada držav, i meni je drago, naravno zbog vas, ali koja je razlika između priznanja i nagrade? Samo je nagrada prva. Aha. A sve ostalo je, dakle, faktički svako ko uđe u taj proces takmičenja za nagradu, dakle, osvojio je veliko priznanje svoje zemlje i samog doktora nauka koji vas nominuje. Zamislite koliko pisaca u Srbiji ima i koliko knjiga godišnje izađe. Čarobni jedrenjak je bio nominovan, dakle, kao predstavnik Srbije za tu nagradu, što je zaista neverovatno. Meni još uvijek kao san deluje, a Vezeni most je inače u rangu naših zmajevih dečjih igara i njihov direktor festivala Šimo Ešić je neko ko je tamo poput Ršuma, odnosno Ljubivoja Ršumovića kod nas. Zaista ima povezanosti. Tako je. Ne umem da vam objasnim te emocije i druženje sa decom i sa ljudima. To, molim vas, to nam prenesite nam te utiske s obzirom na to da je to vrhunac svega toga. Kada ste dobili ovo priznanje, nastavak je u stvari bilo druženje sa učenicima u osnovnoj škole, tako? I osnovnoj i srednje. Prvi put, dakle, sam gostovala u Bosni. Mogu da kažem da nosim lepe utiske, i prvi put sam posetila njihovu
njihovu školu. To je Richmond Park School, kako je oni zovu, to je internacionalna škola, privatna škola, koja je inače osnovna i srednja škola. Deca su neverovatna. Primili šta su kažu? Me, oduševljeni su. Moja knjiga je inače jedina bila na ćirilici, ja sam onako donela i stavila pred njih. Oni ne znaju ćirilicu. Ne, naprotiv. Znaju? Deca u svim školama znaju i ćirilicu i latinicu. Gde god sam ušla, posle toga sam gostovala i u Kalesiji, to je, u stvari oni kažu Kalesija, to je, da kažem, neko mestašce samo pored Tuzle, u biblioteci bili su učenici 9. razreda. Ja sam pokazala knjigu i rekla, kada bude na latinici, poslaću je. Oni su svi u glas, pa mi čitamo i ćirilicu, učimo. Ja sam stala zbunjeno, prosto oduševljena. Oni učili tako, takav sistem, ne znam da li je program takav ili je to neki vanredni njihov program. Možda zato što je privatna škola. Tako je, a ova druga je državna, dakle posjetila sam dve škole, jednu u samoj Tuzli, to je ta Richmond International School, a druga je u Kalesiji i deca, dakle, rade po sličnom programu, s tim što nemaju neko više jezično, da kažem, ne obrazovanje, nego prosto uvid više jezični koji se daju u privatnim školama, ali su izuzetne jedna i druga škola. I prosto šta kažu učenici? Oduševljeni su idejom, prilazili su, grlili su me, fotografisali smo se, potpisivala sam se. Prosto nisam ni sama očekivala takav doček, fascinirala sam i ja njih i oni mene, a knjiga ih je potpuno osvojila i evo čekamo sledeće godine da Čarobni jedrenjak tamo zaplovi na latinici. I tako, dakle, velika čast, izuzetna, kada vam i kolege kažu da je nešto ovako zanimljivo u dečijoj književnosti, naslov, u stvari, dečija književnost je pregršt prelepih knjiga, ali kad se neka knjiga u nekom momentu izdvoji, to je posebno priznanje. Tako. Ali mi smo više puta pričali o ovoj knjizi, ona nije namenjena samo deci, jest, već i odraslima. I odrasli i ja su to uživali. Potvrđam, ja sam je čitala. Drago mi je, čast mi je. Uživali su i odrasli i deca i zaista nosim toliko, kažem, lepih utisaka. Imali smo čak i snimanje emisije. Išli smo od televizije do televizije, ljudi su bili radoznali, upoznali smo profesore njihove univerziteta u Tuzli, družili se danima sa njihovim piscima, bili su tu i pisci iz Hrvatske, iz Crne Gore, bila je nacionalna televizija Crne Gore, dečji program, redakcija dečijeg programa i snimali su sa nama emisiju, nadam se da ćemo ju uskoro videti na mrežama. Zaista nisam očekivala takvu dobrodošlicu, da, ali u tom nekom obimu. A šta kažu kolege? Oduševljeni, podrška u svakom mogućem smislu i to je nešto što, da kažem, je moj vetar u leđa bio, da su tu bili veoma renomirani pisci sa mnogo iskustva i znate kada doživite da vam neko kaže to je dobro, samo napred, ne odustajte to što radite, gledajte da budete svaki put sve bolji i bolji, bez ikakve sujete i nekog tona neprijatnog, to je onda... A to čini mi se nema kod pisaca. Kod pisaca sujeta mislim da ne postoji, jer bar ja to tako doživljavam, da smo mi svi tu zajedno u jednoj te istoj misiji da deci pružimo dodatno vaspitanje i podršku. U stvari oni vaspitanje dobijaju u kući i u školi, bez obzira što kažemo da su škola obrazovni sistemi, ali... čak i na ulici kada prođete, da li bacite smeće u kantu ili ne, vi ste nekakav uzor deci i to je vaspitni moment, knjiga je vaspitni moment i sve ostalo je proces, svi zajedno u tome učestvujemo, tako da eto, mislim da zbog toga i ne nasujete, svesni smo svi svega toga. Tri dana ste bili tamo, odmah već za redom vas je čekala sledeći festival, odnosno manifestacija, jeste, u Aleksincu, Čitalići. Šta je to? Jeste. To je jedan veoma zanimljiv projekat koji je pokrenut u Aleksincu i gde učestvuju profesori, doktori nauka iz cele Srbije, mislim na dečiju književnost, renomirani pisci naše zemlje, velike izdavačke kuće, da ne reklamiramo sada, zaista najuticajnije stoje iza toga, iza tog projekta, i kada su me pozvali, bila sam opet iznenađena, verovatno se taj trud i rad
i upornost isplati i kada je nešto kvalitetno, dobro i kad na dobar način utiče na decu, eto, pozivi stižu, otišla sam, imala sam tu čast da nastupam prva i da čitalići počnu ove godine sa mojim izlaganjem. Ja imam jedan, da kažem, neobičan pristup, obično to bude uz neku video BIM prezentaciju. Pardon, prezentaciju, i decu upoznajem sa svetom koji stvaram, ali uz jedan put ohrabrenja. Malo se smejemo, malo smo ozbiljni i onda opet dolazimo do onog zašto je knjiga važnija u odnosu recimo na videoigricu. Ne kažem da videoigrice nisu dobre, ali je potrebno da se ograničimo. Ne može samo videoigrica da nas učini čovekom, ipak je knjiga puna emocija i uči nas nekim drugim dodatnim vrednostima. Koji je uzrast bio u Aleksincu? U Aleksincu od 1. do 8. razreda razgovarali smo. Čitaju deca? Čitaju deca. To su sve deca koja čitaju. Mislim da je bilo 100 dece u sali. Bilo je različitih uzrasta. Opet, kažem, neverovatno je kada se sve to završi, kada deca priđu, zagrle vas, hoće da se fotografišu sa vama, od onih selfija, odnosno ja ga zovem samo fotografisanje, pošto pokušavam da srbizujem sve te nazive, ali zaista je to teško, ipak to ostavljam stručnjacima jezičkim, bez obzira što sam to studirala, potrebna nam je tu malo kontrola u tom smislu, ali eto, to samo fotografisanje, bilo ga je mnogo. Uživala sam, zaista sam uživala. U toku je sajam knjiga, Beogradski sajam knjiga, rekli ste mi da nećete moći ove godine. Da, ove godine ne, zaista sam mnogo vremena provela na putu, za nekoliko dana preko 2000 km sam prešla. Avio saobraćaj nije sjajan da bih ja sela u avion i da to bude gotovo za sat vremena. Moram da se posvetim i porodici i nekim privatnim svojim, da kažem. Ali je zato vaša knjiga na štandu, je li tako? Ne samo Čarobni jedrenjak, sve moje knjige su na Makartovom štandu i zaista čak i na onim njihovim reklamnim serijalima na internetu uvek su moje knjige u prvom planu, što ne da mi je čast, nego posebno zadovoljstvo i radost. Radujem se kao dete, ne znam šta da vam kažem. Pričali smo da bi trebalo da bude i prevedena na engleski jezik. Jest. Knjiga, tako? Knjiga je prevedena na engleski. Tako, prevedena. Jelena Vitezović je prevela. Svi znate Lajanje na zvezde, čuli ste i Šešir profesora Koste Ujče, i Jelena sada, je iz te Loze. Tako je. Ona je, inače, moram da se zahvalim javno, od prvog dana sa mnom, i ona i njena sestra Amalija Vitezović. Dakle, zajedno smo u celoj ovoj priči bile one kao recenzenti, zatim kao prevodioci od francuske avanture. Evo sada je prevela i Čarobni jedrenjak na engleski. Međutim, kada vam je pisac sa stranog govornog, pardon, sa stranog govornog područja, prevodilac ne može biti finalni prevodilac. Jelena je prevela. E sada imamo profesora doktora Paula Gomeza koji predaje na Američkom univerzitetu, tačnije u Severnoj Americi predaje, i to čini mi se da neku od lingvističkih ovih nauka predaje, i on radi lekturu i korekturu i uklapa u skladu sa mojom rečenicom sve ono što je Jelena prevela, tako da oni timski ovo u stvari rade i čekamo naravno naredne godine mnogo interesovanja. Naša dijaspora, ja im se ovog puta zahvaljujem neizmerno, knjige su osvanule na svim mogućim njihovim stranicama. Evo, sinoć se u jednoj ogromnoj grupi Tesla ambasadora sa svih kontinenata, 50.000 otprilike Teslinih ambasadora ima u toj grupi, knjiga se pojavila, i to ovakva kakva jeste, na ćirilici sa naslovom Čarobni jedrenjak, i samo stižu pitanja, pa gde, pa kada, pa kako može da se kupi. Ja kažem, ljudi, molim vas, trpite se uskoro, nadam se, tako da svi smo željni, iščekujemo. Eto, Majo, i sve, baš me drago zbog vas, zato što sve polako dolazi na svoje mesto, znam da ste mnogo brinuli. Jesam, pa uvek, kad god uđete, ušla sam u ono što volim, dakle, ja sam po struci profesor srpskog i filolog. I bavila ste se time. Da, bavila sam se time nekoliko godina, licencirani sam profesor, međutim, ovo je nešto što me vuče celog života. Ja pišem od 2. razreda osnovne i, znate, ako nemate podršku porodice, prvenstveno u onoj matičnoj gde odrastete, moji roditelji su oni koji su mi davali vetar u leđa, a danas suprug, sin i cela porodica koju sam stekla dodatno ovom prilikom im zahvaljujem, zaista svega ovog ne bi bilo.
jer bez nešto njih... pišete trenutno? Pišem, radimo ovaj, uvek imamo posla, ali se nikad ne zna, mi imamo neki rok koji postavimo, međutim sama izrada ilustracije i sklapanje knjige zaista traje ovaj, poprilično dugo, istraživanje traje dugo. Prošlog puta smo pričali o tome, oživljavamo naše krajeve između dva svetska rata i iz kraja 19. veka, tako da će i tu biti iznenađenja, ali o tom potom kad privedemo sve kraju, eto nas opet ovde. Da, vi ste mnogo pedantni i sve to temeljno radite, ali dobro i to je. Pa mora to je tako. Da. Moramo da znamo šta ovaj, dajemo našoj deci da čitaju. Nije jednostavno ovaj, napraviti knjigu za decu. Ipak ona mora da prođe lupu određenih stručnjaka i recenzenata i lektora i korektora, bez obzira što sam ja pravopisno, da kažem, osposobljena i što sam i lektor drugima, ali sami sebe ne možete lektorisati. To mora uraditi neko drugi. Zato imate i prijatelji, saradnike. Da. Još jednom sve čestitke i hvala na gostovanju. Hvala vama i želim vam sve najbolje i vidimo se uskoro. Divni ste. Hvala. Poslanici Skupštine Srbije nastavit će danas posebnu sednicu na čijem je dnevnom redu izbor nove vlade Srbije. Mandatarka za sastav nove vlade Ana Brnabić je juče predstavila svoj ekspoze napisan na 76 stranica podeljenih u nekoliko celina, nakon čega je predložila novi kabinet koji će pored premijerke imati još 28 ministara, od kojih su trojica bez portfelja. Mi smo pitali naše sugrađane šta misle o formiranju nove vlade i da li su zadovoljni. I šta očekujete od nove vlade? Sve najbolje. Što se tiče nove vlade, ja mislim, tako treba da bude. Od prilike. Pa trebalo bi da bude još bolje sad. Novi ljudi. Tako da mislim da će biti još bolje sad. Pa, šta ja znam, sve najbolje. Ne znam. Da li mislite da će biti bolje, gore? Pa, bolje. Trebalo bi da bude sve bolje. Zadovoljan sam. Na ovom vladu. Pa, očekavamo da je malo bolje, ako ne, nek bude ova. Dobro je ovako, hvala Bogu. Ne znam, ne razumem se ja mnogo u vladi. Povodom delimičnog pomračenja sunca, Tehnička škola Pirot organizovala juče posmatranje ovog događaja u školskom atriumu. Učenici su mogli da vide ovo pomračenje putem teleskopa i durbina. U tehničkoj školi danas od 11 do 14 sati organizovano je posmatranje delimičnog pomračenja sunca, pomračenja koje se vidi iz naših krajeva. Pomatranje je propraćeno i instrukcijama profesora Miodraga Penčića kao izlaganjem o suncu i njegovim pomračenjima. Učenici su mogli da vide delimično pomračenje sunca pomoću teleskopa sa filterom za posmatranje sunca, kao i putem durbina kojim je slika sunca projektovana na papir. Danas imamo pomračenje sunca, delimično pomračenje sunca koje je potpuno predvidivo, je li tako? Znači, danas ta predviđanja rade softveri, ovo su učenici tehničke škole koji se takođe bave softverom, treba da znaju da to može da se, je li tako, predvidi, da, ali računanje ide danas prvenstveno preko softvera, ne peške kako se nekad radi. Osim toga, ono što učenici treba da posebno, učenicima posebno treba se skrene pažnja, je da je taj softver napravljen na osnovu zvaničnog naučnog modela nebeske mehanike, je li tako, koji podrazumeva našu planetu Zemlju kao, pre svega, kao kuglu, kao loptu, tako, a ne kao ravnu ploču, što je danas dosta uzelo maha, pa učenici treba da vide ipak na živom primjeru. Ovo posmatranje obavljeno je širom Srbije, a sledeće značajno delimično pomračenje sunca iz naših krajeva biće vidljivo avgusta 2027. godine.
A danas se obeležava i svetski dan bundeve. Ova narandžasta tikva je stekla popularnost u celom svetu i zato zaslužuje poseban dan. Bundeva je jednogodišnja biljka, puzavica iz familije bundeva, čiji se krupni plodovi koriste u ljudskoj ishrani, a semena se smatraju lekovitim, ali se koristi kao slasne grickalice. Bogata je vitaminom A, sadrži i vitamine C, E i skup vitamina B, a od minerala sadrži kalijum, gvožđe, cin i bakar. I o tome govorimo u nastavku. Danas se obeležava Svetski dan bundeve, a na vašoj tezgi vidimo jednu neobičnu bundevu. O kojoj vrsti je reč? Reč je o muskatnoj tikvici koja je vrlo malo zastupljena u Pirotu, međutim, u odnosu na ovu drugu pečenku ili tiku, kao što mi kažemo, ima razlike u ukusu. No, ukusnije, suvija i mnogo slađa, bar meni. I svi znamo u stvari koliko je bundeva, tikva pa i bilo koja vrsta hranljiva. Ova je malo posebna s obzirom na to da malo i semenke ima. Jeste, lepa je, mogu da vam kažem da je rodna za naš kraj, uspeva u naš kraj, rodna je, lepa je, ukusna. Jer zahtevna, kako se u stvari obrađa? Ne, nije zahtevna, baš nije zahtevna u odnosu na ove druge pečenke, ona je kudikamo lakše da se proizvede. Malo vode i to je to. Koliko je ove godine rodio, je bio dobar rod? Dobar, solidan rod ove godine je bio. Što se tiče pečenke, solidan rod. I kako se ona priprema? Možete pripremati na različite načine. Možete da pravite čorbu od nje, možete da ih pečete, možete da jedinstate na pari, kako god. Da jedinstate na pari. Lepa je pečena, samo se oljušti kora, naseču se kolutovi kao poput tikvicu i onda stavite i pečete. Šećera gram ne treba, je zaista slatka. A može i tikvenik da se pravi? Može tikvenik i tekako, to tek može da se pravi. I ukus tikvenika je drugačiji u odnosu ukusa na običnu pečenku. I boja je drugačija, kao šargarepa, takva je boja? To je prirodna boja njena, kad uzri ona ima tu boju prirodnu. Ono što je isto, da kažemo malo, eto i funkcionalno, s obzirom na to da se lako i ljušti. Jeste, lako se ljušti, tanka je kora, nema mnogo otpada. To je. Jeste ove godine sadili tikve? Jesmo sadili pečenke i sadili smo muskatne tikvice, smo sadili. Dobar je rod, nije loš, solidan, ali više smo išli na muskatne tikvice, čini mi se da su slađe i bolje i da ih narod sve više prepoznaje kao slađu i bolju, pogotovo za bebice ih uzimaju. A gde ste vi u stvari nabavili to seme i kada? Seme možete da kupite u svakom agroleku, ima u kesice, dok sam ja nabavila od prijateljice, lično mi je dala seme njeno od prošlogodišnje seme i onda seme možeš, kupiš tikvicu, osušiš seme, uhvatiš za sledeću godinu seme i to je to. A vidimo, vaše tezge, ima ih i više, su zaista raznolike. Vi veliki broj ovih proizvoda sadite, ali tako, u plastenicima? Sadi se u plastenicima, trenutno ima, nasađene su sad rotkvice, ima peršuna, blitva nasađena, posejana i druga tura, sprema se mesto za salatu, a do juče, recimo do pre par dana je bila paprika, paradajz, krastavac, nasadimo na otvoreno, kupus, krompir, sve što je boranija, isto boranite kako dosta sadimo. Sve proizvode sadimo u stvari. Na kojoj površini? Mi sadimo u selo, sadimo negde na površini od 50 ari, a u kući sadimo negde na površini od 15 i 25-40 ari. Pa velika je površina, to radite samo suprug i vi. Pa radimo samo ja i on. Brojimo se ujutru, pa kad pogledamo sami smo mi dvoje i onda lakše krenemo na posao. Da, malo vam pomaže i ćerka. Pomaže ćerka, tu i tamo kad bude u među smene, onda pomogne oko spremanja, pomogne, sprema ručak i tako. A koje je selo u pitanju? U selu u pitanju je Toplido, gde mogu da se pohvalim da je počeo turizam i tekako da se razvija u dobrom delu, dobar procenat, prave se kuće, obnavljaju se, tu smo i mi gde smo već obnovili jednu, trebamo drugu, a na periferiji na kilometar i pol od sela imamo prelepu vikendicu s 80 društva pčela, košnica pčela. Kada smo sada već pomenuli pčele, kakav je rod bio ove godine? Ove godine ne možda se pohvalimo mnogo u planini. Prošle godine je bila bolja. Ove godine nije bila bolja zbog kišnih, velikih broj kišnih dana. Planina je privlači više kiše, ali dobro, zadovoljni smo da su one žive, zdrave, da se čekaju sljedeću sezonu. Koja je cena sada meda? Cena meda je sad 1200 dinara livadski med. Mislim da je sasvim realno u odnosu na druge zimnice što spremamo, kad kažemo da ima ajvar 800-900, mislim da je sasvim realna cena meda. Evo, sezona je kupusa, a kod vas je već i gotov, može i kiseli kupus da se kupi i da se jede.
Pa stavili smo malo ranije zbog čišćenja samog zemljišta, da sklonimo sa zemljišta kupus, da se izore što ranije, da bude zemlja izmrzla, da se spremi za sledeću sezonu, jer već u marta meseca sadimo krompir gde pokrivamo podogril za ranu proizvodnju. Ima kupaca, evo i sada dok smo se pripremali za razgovor, u stvari nikako da krenemo da razgovaramo s obzirom na to da ima kupaca i vidimo vaše stalne mušterije, to isto mnogo znači. Jeste, ima stalnih mušterija, na kupci se nikad ne žalim se da ima ih dovoljno, koji zađe, prepozna, dođe jednom, bude uslužen, vrati se opet i ja se toga nikad ne plašim. Cene su isto realne, kod vas može i malo niže. Može malo niže, može, počastimo je, tako. Sve smo mi u stvari ljudi, s ove, s one strane tezge, mi smo u stvari svi isti. Evo, pošto se donela kupusa, koja je cena? Kupus cena 50 dinara, 40-50. A ovih tikvica nismo rekli? Tikvice, ove zelene tikvice. Ove tikva. Muskatna tikva, 80 dinara kilo. A tikvice? Tikvice 150, a i obična pečenka je 80 dinara kilo. Pa to je cena bila takva i prošle godine. Jeste, baš prošlogodišnje cene. Vrlo malo su poljoprivredni proizvodi skočili u odnosu na prošle godine. S obzirom da je godina bila, kad pogledamo, ima i kišnih dana i sunčanih, ali je bilo bukvalno sve to vađenje na mišići, jer je za samu proizvodnju bilo dug period kišni, malo duži period sušni, onda je, ali dobro, ne žalimo se, idemo dalje. Ali je i sve poskupilo tako da moralo malo i proizvodi da bude? Ima, vrlo malo i to koji su malo deficitarni, gde trenutno ne staje paradajz, pa sad malo vaću cenu ima, inače ostalo je sve isto. Deo svakog doma trebalo bi da bude lepo sređeno dvorište i uredno počišan travnjak. Veruje se da je za ove poslove gotovo uvek zadužena žena, međutim ima i tekako muškaraca koji obavljaju ove poslove u bašti. Cveće je dobro za naš dom, ali i naš šum, a dokazano je i da poboljšava raspoloženje. U narednim minutima pogledajte 6 dvorišta iz Pirota i okoline koje smo vam mi izabrali u nagradnoj igri, a koju organizuje javno preduzeće Komunalac i televizija Pi kanal. Do kraja meseca glasajte za najlepše dvorište putem telefona, maila i Facebook stranice. Pošaljite broj za dvorište koje je po vašem mišljenju najlepše i vaše podatke, ime i prezime i broj telefona i učestvujte u nagradnoj igri. Thank you.
looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Zbog radova na uređenju trotoara i kolovoza od semafora u ulici Srpskih vladara do mosta Gazela i izgradnje kružnog toka na raskrsnici ulice Srpskih vladara i Vojvode Momčila na Kaleu, danas će biti totalna obustava saobraćaja od 7 do 17 sati i to u ulici Vojvode Mišića do skretanja za Lidl, to je zapadni Ikej, i od ulice Vojvode Mišića do Slavonske ulice sutra. Dakle, od 7 do 17 sati, sve isti termin, bit će totalna obustava saobraćaja u ulici Vojvode Mišića do ulice do Slavonske ulice. U petak i subotu od ulice Kale do ulice Srpskih vladara i deo ulica Srpskih vladara do raskrsnice sa ulicom Vojvode Momčila. A u ponedeljak raskrsnica ulica Srpskih vladara i Vojvode Momčila. Sve se ovo navodi u saopštenju preduzeća za puteve AD, drumovi
i mole sve učesnike u saobraćaju da imaju razumevanja i strpljenja, a ovi termini važeće u slučaju povoljnih vremenskih uslova za izvođenje radova. Ukoliko dođe do pogoršanja vremenskih uslova, javnost će biti obaveštena o novom režimu saobraćaja i naravno mi ćemo vam to blagovremeno saopštiti. A sad upravo da pogledamo vremensku prognozu, kakvo će biti vreme i danas, ali kakvo ćemo vreme imati do kraja ove nedelje. I danas i narednih dana lepo sunčano vreme za ovaj period godine. Iskoristite ovo lepo vreme na najbolji mogući način, pratite naš program, a sutra sa vama Milica. Doviđenje, prijatno.